Portreti i mrtva priroda na retrospektivnoj izložbi slika Anđelke Mančić pod nazivom Pamtim samo srećne dane, kaže slika od kako zna za sebe. Ja sam počela da crtam vrlo rano od kako znam za sebe, pored majke Ćilimarke. Upoznala sam boje. Prvo sam slikala predmete koji su bili u kući, čipku, vez, piše to sve tamo i posle sam volala mnogo portrete da radim. I sad najviše slika moje unučiće. Radila sam i tapiserije i skulpture i nešto iz primenjene umetnosti, ali najviše ulje na platnu. Izložbu je posvetila deci i unucima. Radni vek provela je u Pirotskoj gimnaziji. Mnogo volim decu i ja sam se trudila da im prenesem umetnost i sve ono što je najlepše u meni. Ljubav prema umetnosti nadograđivala je na studijama slikarstva na Akademiji likovnih umetnosti u Beogradu, gde je diplomirala u klasi profesora Mladena Srbinovića. Na njenim slikama nisu strani ni motivi tradicije Pirotskog kraja. Možda je jedan od začetnika umetnika koji su na pravi način pirotski ćilim prezentovali na svojim slikama, a inače je okrenuta tradiciji ovom gradu. Njene slike su pune ljubavi kao što i ona sama. Izložba je otvorena do 20. februara.